Ono, kao kad kažu 3, 2, 1 i ti za... Sad ću ozbiljiti i vidjet ćete nešto pametno. Uzao sam vazduh, sad pitajte. Dobro, jesi dobro? Jesam, Bogu hvala. Jesi, ova tajna vinove loze, Boga mi je zaintrigirala gledoća, ali ozbiljno. Vidim da se tu nešto gleda. Ja to volim da kažem, ona me stalno brez. Meni prvo kad dođe špica, pa oni si onako... Hollywoodski, onako se prikazuju. Do toga da, koliko god da ima tih trilerskih varijanti, nekako sve ide pod okriljem neke ljubavi i pravda će pobediti. Osim što si ti loš. Ne znam što pokazuješ na mene kao pravda će pobediti. Ti imaš svoju pravdu koju teraš, koja baš nije, ono, zvanično. No, nemoj, jesi pogledao kraj? A ja jesam, Boga mi, ali što se... Ne, ne, ne. Nije još kraj, nije još kraj. Kako bi, ja sam pogledao? Ne, ne, moguće da je tamo. Ja sam gledao na Superstaru, kako ne... Da, Superstar je stigao do kraja. Ja ne znam da li je stigao do kraja, ja to nisam ispratio, pošto... On je RTS-ovac. Aha, vi ste ovaj nacionalni. Koliko ranije još? 7 dana? Ne mogu da se setim da li 10 dana ili 7. A i ovde da li su emitovali nešto vikendom ili ne, pa nisam sad upoređivao. A foto finish u svakom slučaju? Pa ulazimo koliko sam video u foto finish. Dobro. I šta sad, dajde, molim te, nam objasni zašto... Zašto sam ja uopšte ovdje? Ne, ne, ne. Molim te, objasni mi zašto smo mi tebe zvali. Ne, ovo što si mi pričao toku reklama. Nije to samo neki obični dvodimenzijalni očekivani loš lik. Pa ja se nadam da nije, znaš. Gledam kakve su reakcije ljudi i kako ljudi pričaju o tome. A tako smo se negde i trudili da napravimo da to ne bude sad kao neki, ono, bad guy koji nešto reži na sve ostale. Nego da bude malo i pitanje da li jeste, da li nije, koliko jeste, koliko nije. Jer nekako taka je serija, pa je bila ideja da se tako nekako pravi na neke fine žice, znaš. I da se ne zna do kraja sve. Pa mora se pogleda sve. Znaš, odgledaš 3 epizode i kao znam, shvatio se. Hoće ona za tebe da uzme odgovor, a mi nije se posvetila toj seriji. Uzeli smo jednom, ali smo uzeli jednom odgovor koji je ubica. Ovo spontano. Kažu da prva, druga sezona u stvari, nekako se nije dobro planiralo, pa je nije bilo na nacionalnim kanalima, ali ova treća sezona baš udarila, ima i bilo dosta reklame. Je li imaš utisak da sada kada nekako i hodaš ulicom negde, da je zazvonila ove među građanstvo? Pa čini mi se da jeste, znaš, tu pa nekako uvek meriš pitanjima koje ti postavljaju i koliko često postavljaju, koliko te ono, koliko te zaustavi ili, znaš, koliko... Nisu sigurni da si ti, pa malo kao, znaš, onda kad se uvere, onda te mrze, znaš, onda kao, džubre, ja, znaš, pa te gledam. A više nego druga, jel? Pa ja u drugoj nisam igrao, znaš, ali sad je glupo, preskočio sam to kad si me pitala prvi... Daj ti kada me voditi. Vidi, preskočio sam prvi put kad si me pitala, drugi put nisam mogao. Znaš, ako hoćeš, možemo se napravimo kao da nisi... Hoće da idem ja, da. Možete da vratite u nazad sa ovom. Prošetam je malo. Evo, jok, sedi. Pa dobro, šta, ne moram ja sve da pomoći. Dobro, čekaj. Ajde, sad da... Odmori ću. Imamo utisak, prvo u jednom trenutku te stvarno nije bilo kada su serije u pitanju. Mislim, tu i tamo, ali nekako, ova sad si udario po dve ove najgledanije i onda si rekao, vratio se na velika rada. Radio Mileva i ovo. Jer negde se stiču utisak da Radio Mileva je ono neprikosnovena. Ja uopšte ne znam više te brojeve. Ja znam, ja to pratim, ali ozbiljno i to me jako interesuje. I zbog emisije i tako, Radio Mileva nešto u svakom prikazuju 900.000 milion skoro gledalaca. Meni su par puta rekli te brojeve, ali ja imam problem što ne umim da ih zapamtim. A drugo, ima ono, ima rating, ima share, ima, znaš, i sad ovi što se razumeju, oni krenu da pričaju o tome i ja posle 3 minuta ne mogu da pratim. Samo sam shvatio da... Mnogo je 3 minuta. Ne, i jedno i drugo je kao jako gledano i jako uspešno. To sam shvatio i to mi je drago. Dobro, ali hoću ti kažem, šta se desilo? U kom trenutku sad oni, ali posle tog klana, kad se dešava to ponovo, Ivan Zarić kao je deo uspešnih ekipa? Ne, nije se još desilo, još moraš da radiš na tome. Kako si još da... Ne, ne, pa malo je, kume, malo je. Kako malo? Još nešto ti, znaš, još nešto da malo to pojačam. Dobra, hoćeš samo gledalcima da gledalce uputiš. U Radio Milevi, ti si... Pa sad, kako to, ono, radnik u marketinškoj agenciji, ako hoćeš profesionalno, a zaplet je da se
u startu ne zna ili zna njegovo opredeljenje, jer je bio sa vlasnicom agencija i dalje je u nekom odnosu, samo ne znamo tačno kakav je odnos, a on misli da treba da izađe skroz iz tog odnosa, a ona nije sigurna, pa znaš, kao, i otprilike to je zaplet tog nekog mog Janka koji je tamo. Znaš. Da, neko, koji god tvoj Janko da se zadesi u seriju, u svakom slučaju ja nisam vidio da je bio loše obučen. Znaš, nekako te tako vide. Da li si zao ili si dobar ili si neodređen ili neopredeljen? Ja se privatno ovlačim katastrofa, onda kad dođem kažem, e, daj, obucite mi ljudi. Da izgledam kao čovek, bar na televiziji. Da, znaš, da mi majka i žena ostave na miru, znaš, da ne bude ono, nemoj opet u trener. Ja sam za malo opet došao u trener. Ne, sad. Ne, glumim kao majka i žena. Ništa. Ti bi mogla glumica da budeš. Ja sam ti sve poverao na klijet. Pričat ću. E, a ovaj, ali kako je sad kad ti i Milica igrate u istoj seriji? Znaš, jesi koga, to je prvi put ili se dešavalo? Ja mislim, moram ti kažem da se ona bolje oblači u ovoj seriji od tebe, Tajna vinove loze. Mislim, čak mogu da kažem da se najbolje oblači od svih tamo. Ne znam da li ona bira ili se tako vidjela, ali mi to postoje uživala. Ne, ja se trudio da se baš dobro oblačim. I još bolje glumim. Ne, to se nisam trudio, to mi je išlo. to mu ide ovako. Ovo su oblačenje, mora truditi. Pa sad je bilo zajednički projekat, ja sad ne mogu vrtim po glavi. Ja vrtim, mi smo radili pre, na primjer, 30 godina, neki studentski film smo radili. Mm-hmm. Smo radili zajedno i onda radili smo jedan film gdje nismo imali scene zajedno, što su ona i Kubura igrali. Mm-hmm. Ali tu sam s Kuburom ima scene, ne sa njom. A sad kad vraćam film, to ću se nešto preskočiti. Gledao sam Kuburu sad u Mr. Dolar. A, nisam. Fenomen. Igra fantastično je obučen. Igra ko ovaj Cyber Army of Lovers, tako izgleda. Hoću samo da, gledaj, kad kažeš, nije dovoljno, moglo je više, ja ne znam šta bi, de bi ti više. Gledaj, Radio Mileva, Tunel, Od jutra do sutra, Šetnja slavom, Klan, koliko više hoćeš? A dobro, znaš, u Tunelu imam jako malo, u Šetnji slavom imam stvarno malo. Pa dobro, ali malo po malo. Hoće čovjek glavnjaki u velikim blockbusterima, što nije jasno. Molim te, kažemo ti da ne bude kao došao ovaj nevaspitani gost. Hoće onda bude Bosinčić, hoće onda bude... A, u što ti zavljava? Budimo realni, pa što čekaj, pa 111.000 gledalci. Kako porastim, ja ću da budem Bosinčić. A i ti bih htio neke tulipane da se igraš. Jordane. Ne, ja sam mislio ono, znaš, kao neka velika tržišta, neka velika lova, neki veliki ulog. Dobro, ajmo, okej, ne valja ti televizija, ti valja pozorište. Valja. Ne, valja mi televizija, nemoj sad, znaš, sad će da mi napravi ono kao varijantu, kao, što je bilo, se ono bio tamo gostovo i žalio se, znaš. A sad ćeš majci da ga, sad ćeš igrao si, došto si nas olajavao. Evo, ja ću sad da kažem što se pozorišta tiče, mislim da igra u jednoj od najboljih predstava beogradskog dramskog u protekloj sezoni. Znaš, ima ih mnogo, mnogo je naslova, mnogo je različitih reditelja, ali ova, Prav Faust, je, pričao sam sa Mirom Karanićem, kaže, dobila sam da igram u Prav Faust i rekao sam, to je dosadno, ko će da igra toga? A onda se desi taj takva predstava, nikad zabavnije, nikad bolja, nikad, i igraš u toj predstavi. Da, i to je čudo što je to prva ideja, kao, ko će da odreaguje, kao, e, ajmo u pozorište, šta ćemo da gledamo? Da gledamo kao Faust. Ko to radi, a ovde je dobro što je Prav Faust. Prav Faust je ona, što bi rekli, prva ruka i tu je malo skraćena, olakšana varijanta zapleta i onda prosto lakše se postavlja na scenu. Neke stvari su uzete iz Fausta i malo ima nekog iskoka iz normalnog, tradicionalnog pozorišta. Nema iskoka kad Grabarić tamo iskače. Pa ima malo rušenja četvrtog zida i onda kada to uspostaviš na početku, onda publici olakšaš to što je neko stvarno teško štivo. I onda dobiju predstavu dva sata koja se lako gleda, gde mogu i da se nasmeju i da zaplaču i tako. I rekao se, nema karata? Nisam stigao da pogledam za Prav Fausta, za Crnu kutiju. Da, za Crnu kutiju nikad nema karata, a morate prekinem, imamo jednu... Lucija. Ne znam da si imao, sad ja pratim, gledam sve serije, gledam zbog posla i već mi se mešaju ovakve informacije, ali Lucija Šerbeđ je ovde na vezi sa nama. Lucija, ne znam da li si imala partnerskih scena sa... Ne. Ne. Zato se on žali. Meni nije bilo jasno zašto se on žali, a on u stvari nije imao partnerskih scena sa tobom. I džaba se lepo obuku.
Džaba se lepo obuku. Eto, morat će nas zvati u neku sljedeću seriju kao partnere, nema druge. Dobro, moram da ti pitam, jer ovo prva serija gdje si imala priliku da igraš sa ovom našom ekipom glumaca, našom. Kažem, samo zato što žive ovdje u Srbiji, inače meni ceo regionistan naš. Pa nije, igrala sam u Žigosani u Reketu, jel? A, dobro. Pa to je, ima tome već neka godina. Ali nisam imala toliko veliku ulogu i toliko prilike se družiti sa raznim kolegama i surađivati, eto. I sada su utisci pozitivni, očigledno. Pa nego šta, fantastični. Super smo se zezali, a super smo i radili. Da, ja moram da vam kažem i super ste izgledali. Znam da to glumice ne vole da im se kaže. Onda kažu, a on nije obratio pažnju na moju glumu, ali ja kao običan gledalac volim, onako, i to pogotovo kad... Nisam ja taj tip glumice, slobodno vi to meni kažite, i ja ću to shvatiti kao kompliment. E, onda jedan veliki kompliment sa moje strane. I komentarisali smo sada da je jako gledano, da je jako se serija, kako bi se rekao, primila. I da su ljudi zavoljeli više nego prve dve sezone. Pa ne znam što bi rekla, osim da mi je izuzetno drago. Žao mi samo što ja čak ovdje u Hrvatskoj imam doma RTS, jel? Ali jedino ne mogu gledati Tajne vinove loze, valjda im je neka prava ili nešto. Pa eto, nisam stigla pogledati, mogla pogledati ni jednu epizodu. Nadam se kad završi cijela serija da ću nekako moći preko, na neki način vidjeti. Ali to za vas zastrašujući proces, kad dobijete tekst i samo pretpostavljate kako će to izgledati, a onda još i znate da se emitujete, a ne možete da pogledate. Zastrašujući proces iščekivanja da se vidi da li je to što se čovjek trudio i ulagao urodilo plodom ili je otišlo u pogrešnom pravcu. Pa jeste, ali opet imala sam nekako povjerenja u ljude s kojima radim i to već se, naravno, nikad ne možeš znati 100% unaprijed kakav će biti ishod situacije, ali već na samom snimanju sam vidjela da su to sve vrhunski profesionalci i baš smo lijepo surađivali, tako da nisam očekivala neku veliku blamažu, nego sam se nadala lijepoj reakciji publike kakva je jeste. Često, pričali smo sa nekim velikim i bitnim glumcima kao što ste i vi, ovdje i u studiju i preko prozora, ovako kako se obraćamo, i oni kažu, znaš gde je najveće umjetničko dostignuće? Mi pitamo gde, mislili smo u školi, u znanju, tako kaže, u partneru. E, sad kaže, kad je to dostignuće u partnerskom odnosu, Vojin Ćetković kao direktan partner za Luciju Šerbeđiju. Pa samo lijepe, samo riječi hvale imam. Ja sam najviše, tako je, snimala sa Vojnom, sa Vanjom, jel? I sa Rokom Juričićem koji Moksina igra. I predivno nam je bilo, super partneri na koje se uvijek možeš osloniti i kad eventualno zapne tekst na improvizaciju neku zajedničku, tako da uživancija. Lucija, znamo da tu postoje značajne glumačke nagrade kao što su Zlatna arena za najbolju glumicu 99. za film Bogorodica i 2001. za film Polagana predaja. I to su velika glumačka ostvarenja, ali kada su serije u pitanju, jer to sad nešto na što se oslanjaju i veliki glumci, je li to sad ideja savremenog trenutka da je i to poligon za čak i neka velika htenja i velika dostignuća? Može li se to u serijama? Pa vidi, sad živimo u vremenima gdje su serije postale u stvari jako traženi format, jel? To dokazuje i Netflix i HBO i sve koliko su i svuda vani su trenutno serije hit, jel? I više se snimaju nego sami filmovi. A i verovatno se publika... Ima tu neke čari. Film te teško može na takav moćan način uvuć baš zbog tolike količine epizoda, jel? Koji ti iščekuješ željno svaki dan ili sljedeću i sljedeću što će biti tog momenta nepredvidivosti, jel? Tako da i to ima tu jednu moć da postaneš nekako znatiželjan i na sladak način ovisan što će biti dalje. Da.
Kada ćemo te vidjeti ponovo ovdje u Beogradu? Ja prešao na ti, ja sam stalno gledao svaku epizodu, ja sa glumcima koji su mi dragi. Odmah sam na ti. Još znam da se da tamo u seriji igraš, sad ne znam ovdje u Zagrebu si. Znam da igraš tamo u ovim predelima, da ja jako volim da dođem onako i da popijem dobru čašu tog soka od grožđa, pa malo i da se okupam, da se osunčam i tako dalje. Hoćemo li te skoro vidjeti ovdje kod nas? Pa ja jako volim Beograd i imam tamo i sestru i familiju i puno, puno prijatelja, tako da ja se nadam da će me put vrlo brzo nanijeti opet taj lijepi grad. E onda ovdje kod nas malo, da se ispričamo oči u oči. Možda je dogovoreno, uživo. Kako je vreme u Zagrebu, samo to još moram da pitam. Pa evo, sunčano, fino, mada je prekjuče snijeg padao. Mi smo super. Da. Jesi čula šta smo rekli? Pa to je čista srbijanština ili čista ova balkanština. Kaže, ovo pa nama je bolje. Nego šta. Hvala ti puno, želim ti puno uspeha. Nisi gledala, ali moram da ti kažem da je ta serija ispraćena, voljena i da je doživjela veliku gledanost. Kaže, Iva ne prati gledanost. Ja pratim, ja sam čovjek televizije. Znam tačno u broj koliko ste imali prekoče. Ma, baš mi je milo. Hvala vama na pozivu. Hvala puno vam, prijatno. Nešto sam sad shvatila. Serije su nešto između pozorišta i filma. U smislu glumačkog približavanja. Znači, u pozorištu imaš te probe koje zbliže ekipu. Što se na filmu ne desi, ipak se snimira. A serije su to nešto... Između, ja sam to genijalno skladila. Da nisam dobio emisiju, ne bi znala šta su serije. Pa ja, obal, e. Malo sam ja snimala serije. Pa ne, pa tek ćeš ti meni da čestitaš, moj Boško. Nego nisi ti još svesna. Ne, ja hoću, vala. Ima da ti aplaudiram iz prvog reda. Ovaj, recimo, ima nešto novo što radiš? Ne, trenutno ne. Nažalost, ne. Imam znači, neku... uživaš ne. U popularnosti. Ne baš. Imam neku ideju koju nešto pokušavam da osmislim, ali to je toliko daleko da uopšte ne mogu da kažem da sad kao nešto radim na to. A, dobro. Reci mi, kod kuće, porodično se u redu? Što kaže Bogu, ajde, hvala, svi živi, zdravi, ulaze, izlaze, znaš, ono kao samo se javlja ko je kad jeo, da li će da jede, neće da jede, jer će napolje, znaš, ovaj će da kupi, tako da... Kako uopšte figuriraš kao otac? Mislim sada ozbiljni devojaka i kao muž ozbiljne voditeljke domaćih televizija. Sad je valjda zadatak da ono lagano ulaziš u onu fazu da već moraš ti da budeš taj koji će da radi na laganom razdvajanju, pošto starija čerka je punih 19, a mlađa će sad 16. Znači sad već kao moraš da radiš na toj nekoj ideji da ih puštaš da... Ajde same, da ne budeš to baš ti, da si dosadan, da vataš tamo za gušu, za plan, za ovo, za ono. Tako ti ide? Tako da sam u toj fazi. Pa, relativno dobro. Čekaj. To vam ono bude 3 dana dobro, znaš, i onda shvatim nešto da sam dovatio kao mlađu. Čekaj, onda kao čekaj, aj pusti. A šta puštaš mlađu? Dokle si je pustio? Ne, da... Osim da uči samo, ali puštaš da izlazi? Ja gledam da sve puštam, znaš, ali uvatim sebe kako... Znaš... A ti si dobar policajac. Ne, mislim da se smenjujemo. Znaš, da imamo ono... Da imamo faze, nemamo unapred određene uloge. Ti Ivana? Da. Nego, znaš, ono, koga uvati... Znaš, kao uloga, jer ti više vata ono bad cup, znaš, bad cup je nešto više što te uvati iznutra, onda ovaj drugi mora da, znaš, kao čekaj, polako, ne, znaš, ne, pa iz okola, znaš, tako da, ali, ideje da njih dve pobede. Nemaš bore da dokažeš da si ozbiljan ćalec. Šta ti je, bre, imam bore. Ma, pođe, samo ovako, kada smo, ja stalno gledam ovako. Tri ćerke, kod kuće svega neguje, nema ni jednu boricu. Nema da se žališ ni nešto, si čuo. Ja se nisam ni žalio, to si ti izmestila. E, viš kako je meni. A ja sve izmišljam, ja jadan ti. Ne znam kome je bio rođen. Kome je bio rođen? Ma slušaj me, nema ni veze. Vozio sam bicikl pre neki dan i stalno idem Happy birthday to you. Kako vozio bicikl? Ovako. Ja kažem, Bože, što? Jel ima dosadnije pesme od ove? Ja ne znam, to mi je toliko iritira. Ja kažem, mora da ima neka domaća o rođendanima. I onda kreće ako rođen i nađem Zdravko Čolić rođendanska pesma. To baš i nije prava, jer on kaže da ne voli, mrzi kad ga čestit striljate, ali bar kaže Happy birthday. E, i tu rođendansku pesmu pevamo za kraj ove emisije. Srećan rođen ili rođendan Zdravko Čolić, a tebi hvala puno što si bio za nama. Ovo čisto da pustimo optice još jedno za rođendan. Jesi ti čuo za danas nam jedinan dan? Ne. E, moj ti. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.